povremeno ono četku uzmeš i samo malo držiš. Ono? Ono. Ono što mi kradu, znaš kako se mi štekovalo, ne možeš da veraš. Kako veraš? Šta je koju pičku materi? Prevarantu! Onda mi prsniš još malo vaga. Betoniran glavu. A, ja vesti. Ja ne vidim nazad ništa, ova devojka mulja razumiš. Ružna kolopovi, da ti Boga. Sti ovo ne spavanje, na što ću da ličim? Ako ovo potre te, braje, bit ćemo kao krokodili. Moja majke mi ti kaže. Potrebe će sigurno biti sve teži i teži. Te meni kapcije, biš mi mater, nisu pali ovoliko ko zadnja dva meseca ovde, majke mi moje. Divna mi je kose, gospodje, baš ti pao. Nismo sumnjali, ali kao da dirnemo, znate. To nam je odvipalo od naša jedna se šita. Prizura. Još ti? Imaju još jedno. Ju.